Svaki vozač bicikla ili mopeda u uslovima noćne vožnje ili smanjene vidljivosti poželjno bi bilo da na sebi ima žuti reflektujući prsluk. Pored toga što će propisno osvetliti svoj bicikl, dobro bi bilo da zbog lične bezbednosti obuče svetloodbojni prsluk koji će biti dobro uočljiv za druge učesnike u saobraćaju. S ciljem da se poveća bezbednost učesnika u saobraćaju, posebno biciklista, danas je održana zajednička akcija opštine i policijske stanice Šid. Savez za bezbednost saobraćaja opštine Šid u saradnji sa policijskom stanicom Šid, kao i svake godine i danas, provodi preventivne akcije najranjivijih učesnika saobraćaja. Tako da danas smo podelili reflektivne prsluke i svetlosnu signalizaciju za bicikliste opštine Šid. Opština Šid će u narednom periodu preventivno uticati na sve učesnike saobraćaja, a sve radi bezbednosti kako učesnika saobraćaja u putničkim vozilima, tako pešaka i biciklista. Kako su biciklisti reagovali na vaš današnji poklon? Biciklisti su lepo reagovali na naš poklon i rekli su da će ga koristiti u narednom periodu radi svoje bezbednosti i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. U poslednje vreme raste broj građana koji bicikle koriste svakodnevno, neki za rekreaciju, a neki za odlazak na posao. Samim tim, rizik od njihovog stradanja je veći, pa je potrebno učiniti sve na povećanju njihove bezbednosti u saobraćaju, raznim edukacijama, radionicama i akcijama. U današnjoj akciji, pored reflektujućih prsluka, biciklisti u Šidu su dobili na poklon i prednja i zadnja svetla za bicikl. Šta mislite o ovakvim akcijama i da li će vam koristiti ovaj žuti prsluk? Svakako će mi koristiti, ovo je baš zaista iznenađenje za mene. Baš simpatično, vrlo, vrlo simpatično i preventivno, onako puno ljudi nema tu ta obeležja što treba da ima. Koristit će mi ovo, a mislim on ima svoje dobru signalizaciju, tako da, ali izbjegavam to ću da poprosim. Saobraćaj je sigurno dobro. Uočljivi smo sa ovim prslukom. E sad, da li ćemo se mi pridržavati toga, to je sad druga priča. Godišnje u Srbiji prosečno život izgubi nešto manje od 50 biciklista, dok ih oko 1400 bude povređeno. Podaci pokazuju da najveći broj biciklista pogine u vreme sumraka i prvog mraka od 16 do 21 čas, iz čega proizilazi da je svetlosna signalizacija na biciklu i reflektujući prsluk na biciklisti veoma važan za njegovu dobru uočljivost noću, a samim tim i bezbednost.